rođen sam u zemlji koje više nema. U međuvremenu su postavljene granice. Granice crtaju ljudi i to je samo linija na mapi. Linije se menjaju, vreme ostaje i mi u tom vremenu. Ali u mojoj glavi te granice ne postoje. Jugoslavija, to je bila moja zemlja. A ovo sam ja, Đole Đugani. Sanjao sam san i krenuo na put. Na put detinjstva i ostvarenih snova. Hteo sam da vam ispričam priču. Zapravo, hteo sam da vam ispričam jednu bajku o jednoj zemlji, ljudima i događajima iz tog vremena. Bajka posvećena ljudima koji su jednom dečaku na životnoj raskrsnici pokazali pravi put. Čovek ne stari samo ako sačuva detinjstvo u sebi. A ovo je moja priča. Moji snovi. Moj život. Život i scena. Mirjevo. Orlovsko naselje. Mali krivuda visokak i trošna ograda. Tu sam rođen. Ne mogu da zaboravim autobus koji u ono vreme vozio samo tri puta nedeljno. Rano ujutru, uvek u isto vreme. Išao sam tim autobusom sa majkom na Cvetkovu pijacu. Držala bi me čvrsto za ruku celim putem. Još uvek osjećam taj stisak, osjećaj sigurnosti i toplinu njenog dlana. A tata kao planina. Radio je jednoj građevinskoj firmi i stalno me je vodio sa sobom. Ponosno pokazivao gde je radio i šta se sve gradilo u ono vreme u Jugoslaviji. Nedeljom moje drugare i mene vodio bi starim autobusom po novobeogradskim blokovima, koji su tada izgledali kao pustinja. Beskrajni pesak i tek poneka betonska zgrada bile su raj za decu. Malo ko zna da je baš tu, ispod Brankovog mosta, nekada bila najlepša beogradska plaža. Tu sam naučio da plivam, igrao se i proveo najveći deo mog detinjstva. To je bio neki moj drugačiji Beograd.
Svoj heroj iz detinjstva koji ti svojim uticajem odrede životni put. A moj heroj, nastavnik, učitelj, Miodrag Buha. Si bio mnogo simpatičan. Ja ne znam čovjeka kome ti nisi bio simpatičan. Po svemu. Po ponašanju, po ophođenju. Po svemu, baš po svemu. Mogli su se ostali ugledati na tebe. Poštenost, čestitost, valjanost, radnost. Tebe je bio nedostatak možda jedno 20-30 metara pa da pobediš na krosu politike. Da. Ako se sećaš ti toga. Da, sećam se. Bilo je 2000 takmičara. I ja sam ono odjednom izleteo i negde pred cilj, toliko sam se bio umorio, sapleo sam se i pao. Neki 20-ak metara pred cilja i to, to nisam... To je bila trka ko da cijela Jugoslavija trči. Da, da. Bože, Bože. Da. Ja nju tako držim. I ljudi kažu, izvinite, to lutka, beba, šta je to? O čemu se radi? Da, da, da. Ona mirno sedi. Da, vi ste bili onda. Da, pa dobro, šta mi je nju držati bilo? Pa biraš nekako, šta znam, nekako jednostavnija, lepša rumena. S tim si me šokirao. Kad je to bilo? Uvek kada padnem, znam da tu nije kraj. Znam da je cilj tu negde blizu, na 20 metara. Ustanem i idem dalje. To sam naučio od mog nastavnika, Miodraga Buhe. Prva moja sportska ljubav bila je atletika. Postajem član atletskog kluba Crvena zvezda. Treniranje i samodisciplina postaje smisao mog života. Obaram i lične rekorde. Brzo sam se našao u reprezentaciji Jugoslavije za juniore. Nizao sam dobre rezultate, jer u atletici je bitnije vreme od pobede.